konferenciju za štampu posle utakmice Roberto Jugović. Sa nama su trener gostujuće ekipe Akif Komnenić, igrač Dušan Šipka, trener domaće ekipe Gorjan Spahić i igrač Miloš Pavlović. Dobro večer svima. Želeo bih da čestitam ekipi Proletera na zasluženoj pobedi. Večeras su pokazali da su bolja ekipa, iskoristili su naše greške, golman je odlično branio. U svim segmentima su nas nadigrali. Želeo bih da im poželim uspešan nastavak sezone i da izbore opstanak u Superligi. Dobro večer svima, ništa, zahvalio bih se ekipi Jugovića na čestitkama. Posle jedne teške utakmice na Banjici uspeli smo da se podignemo. Dobro smo trenirali, spremili se za ovu utakmicu. Išli smo na pobedu, nismo kalkulisali i taj neki rad se isplatio. Čestitao bih i mojim momcima na odličnoj utakmici i stručnom štabu na dobroj pripremljenoj utakmici. I poželio bih svu sreću ekipi Jugovića u nastavku takmičenja. Dobro večer. Čestitke ekipi Proletera na večerašnjoj igri i pobedi. Što se tiče same utakmice, ne mogu kažem da sam zadovoljan. Kada primite 20 golova u prvom poluvremenu, apsolutno ne možete da budete zadovoljni. Apsolutno nijedan segment igre nije bio zadovoljavajući večeras. Tako da nam ostaje da duboko izanaliziramo utakmicu i da ispravimo što je pre moguće sve greške, jer nas očekuje izuzetno važna utakmica protiv Spartaka u Kaću. Drugo poluvreme, jednostavno se nismo pitali, može se reći, tu je pala koncentracija totalno. Proletar igrao jednu odličnu odbranu, što smo mi znali i pripremali smo se na to, ali jednostavno nije bilo neke svežine i Proletar je zasluženo slavio večeras na svom parketu. Kao što sam već i rekao, ostaje nam da sve izanaliziramo i siguran sam, ubeđen sam naravno da će to sve biti mnogo, mnogo bolje i idemo naravno ka svom cilju, to je opstanak u ligi, čeka nas Spartak, tako da nema dole glavu nego gore glavu i još jači rad i siguran sam da će se isplatiti. Eto, čestitke i želeo bih vam svu sreću nastavku šampionata. Dobro večer, želeo bih da pozdravim sve prisutne, da se zahvalim ekipi Kaća na fer i korektnoj igri. Mi smo komšije, sportski prijatelji, tako da poželeo bih im sreću u nastavku takmičenja, da izbore opstanak isto kao i mi. Iskreno, ja sam se pribojavao jako ove utakmice, jer dolazi i posle teškog poraza kog smo doživjeli od Obilića na njihovom terenu. I obzirom da je ekipa jako mlada, plašio sam se kako će se iznesti sa pritiskom imperativa, odnosno imperativom pobjede koji je bio večeras na našoj strani. Meni ne ostaje ništa drugo nego samo da im čestitam. Ovo je apsolutno njihov trijumf. Zahvalio bih se upravi kluba, predsjedniku, sportskom direktoru na maksimalnoj podršci koji su, eto, posle tog teškog poraza onako veoma znalački podržali i mene i momke. Kao što je rekao kolega, današnju utakmicu mislim da smo dobili voljom i željom u odbrani. Tu smo pogotovo u drugom poluvremenu uspeli da slomijemo izuzetno, izuzetno napadački opasnu ekipu Kaća. Tako da čestitao bih još jednom mojim momcima, da se zahvalim publici što je došlo u ovom broju, a prijateljima sportskim iz Kaća poželeo uspeh u nastavku takmičenja. Toliko. Kako je zdravstveno stanje igrača? Pa iskreno ja nisam želeo da pričam o tome, ali mučili su nas veliki kadrovski problemi. Pet igrača faktički u nedelji pred utakmicu, pred početak prvenstva, bilo je van stroja. Barjaktarević se večeras na utakmici isto povredio lakat, ali to su mladi momci koji vole da rade, vole da igraju, željni su uspeha i siguran sam da ćemo se oporaviti i uspeti da konsolidujemo redove do Crvene zvezde. Imamo dve nedelje, tako da to.
toliko, a zdravstveno stanje, kažem, nije bilo najsjajnije, ali eto, još jednom čestitke mojim momcima na zalaganju, na odigranoj utakmici i na svemu što su pokazali večeras. Hvala lepo.